U Beogradu je danas održana komemoracija tragično stradalom Branku Gogiću, visokom funkcioneru Socijaldemokratske partije Srbije i direktoru javnog preduzeća Emisiona tehnika i veze. Veliki broj kolega, prijatelja, članova porodice došao je da oda poštu stradalom Branku Gogiću, koji je poginuo u nedelju u teškoj saobraćajnoj nezgodi u kojoj je povređen i političar Rasim Ljajić. Među prisutnima na komemoraciji bili su i predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić, ministarka u vladi Srbije i partijska koleginica Tatjana Matić, potpredsednik SDPS-a Jugo Radivojević. Komemoracija je počela minutom ćutanja. Radivojević, inače bliski prijatelj stradalog Gogića, oprostio se od njega emotivnim govorom. Ako je njegov boravak na ovoj zemlji služio tome da nas nečemu nauči, mnogo toga smo naučili od Branka. On će ostati za ponos njegovoj porodici. On će ostati za ponos našoj partiji. On će ostati na ponos ne samo političkom, nego uopšte javnom i kulturnom životu ove zemlje. Jer je pokazao kako treba živeti, koliko čovek može davati, a ne očekivati. Koliko čovek može misliti prvo na druge, pa onda na sebe. Koliko se može radovati sitnicama. Radivojević je izrazio uverenje da će se predsednik SDPS-a Rasim Ljajić, koji je povređen u saobraćajnoj nezgodi, ubrzo oporaviti i nastaviti, kako je naglasio, tamo gde je stao pre tragedije.